Zdravo svima, evo još jednog super recepta za sladoled. Ovoga puta pravim sladoled sa plazma keksom i lešnikom, a od sastojaka je potrebno 500 g šećera, 300 g belog šlag krema, litar i plus 300 ml mleka, 100 g plazma keksa, 50 g lešnika, pola kesice, odnosno 5 g limuntusa i jedan ekstrat od lešnika. Ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako se ovaj sladoled priprema. Skuvat ćemo 1 litar mleka zajedno sa 500 g šećera. U skuvano prohlađeno mleko dodati pola kesice, odnosno 5 g limuntusa i lepo promešati. Ovu dobijenu smesu staviti u zamrzivač, ali ne sme skroz da se zaledi, već samo da počne da se zgušnjava. Umutiti 300 g šlaga uz postepeno dodavanje 300 ml mleka. Pošto pravim dva različita sladoleda, jedan sa plazmom, jedan sa lešnikom, podelit ću sladoled na dva dela. Ispadaju ovako dve ove velike činije od sladoleda od 1650 ml. Sad ovako, u jedan deo stavljam ovako lomljenu plazmu, možete i sitnije i krupnije, kako vi više volite, mi volimo ovako. A u drugi deo sipam ekstrat od lešnika i pečene lešnike.
ovdje ima oko 50 grama. Stavljamo poklopce, stavljamo u zamazivač i to je to.